Vladimira, znam da vam nije lako, celu utakmicu ste udeli minut, jedan je bio dovoljan da gosti osvoje bodove. Šteta, mada je išlo dosta teško. Pa jeste, cela utakmica je bila dosta teška. Mi smo imali momente u trećoj četvrtini kad smo lomili protivnika, gde smo ispoštovali dogovor iz slačionice da posebno sa igračima sa klupe napravimo još jači pritisak i to je dalo tih, ja mislim, 14 razlike, da. Najvećih, nisam siguran. Ali u tom momentu, znači, smo ispražnjeni bili, naročito u zadnjoj četvrtini gde nismo imali reakciju. Čini mi se da su naši igrači mislili da je utakmica završena već u trećoj. To je moj lični utisak i da su bili iznenađeni neizvesnom završnicom. Oni su bili rasterećeni u smislu da kad su već iz takvog rezultata stigli do neke egal utakmice, bili u nekoj psihološkoj prednosti. To je sport, naravno da nije prijatno da se izgubi, ali mi smo prošle nedelje dobili u Kraljevu, nije se očekivalo, sad smo izgubili utakmicu koju smo kao unapred trebali da dobijemo, zaista. Nekako se sve očekivalo da Luka Vasić reši meč, međutim i njemu nije išlo. Mi smo imali prvo poluvreme izuzetno razigranog Luku Lilića koji je završio sa 19 indeks na poluvremenu. U drugom poluvremenu su se i Marko i ostali bekovi razigrali. Mi smo imali taj šut s polja. Čini mi se da su neki promašeni ziceri dole ispod koša uticali mentalno na našu. Rekao bih da za Luku možda trebalo više da se odigra, da se namesti blok, da mu se spremi šut. Puno napada za njega je igrano, ušao je u neke napade isforsirano, on je imao puno napada koje je imao želja bila i njegov. Imao je tri dodavanja koje su trebala da se iskoriste sa onim promašenim ispod koša. Ali kažem, to je košarka. Pobedi se, izgubi se, mislim da trebaju sada shvate kako se dobija iz poraza. Da, upravo tako, možda i ona utakmica protiv Sloge pod navodnicama kriva za ovo, pa su ušli lagano. Možda su pocenili malo, zdravlje je bilo poslednje do sada. Mi smo puno radili, koliko smo imali dva dana na toj psihološkoj pripremi i malo manje na tehničkim košarkaškim stvarima, mnogo više na pripremi. Mladi su momci, prvi put igraju oni ovakve utakmice. Da, bit će bolje, neka rastu. Da.